Nadam se da radi i snimanje zvuka i snimanje videa. Tako deluje. Pa ćao ljudi, još jednom. Prethodna vožnja do Smederevske tvrđave uspješno završena, kao što ste vjerovatno i vidjeli. Malo je falilo da ne gledate ovaj povratak za Beograd. Kažem, malo je falilo zato što, samo da izađem ovdje, izvinjavam se. Kažem, malo je falilo zato što mi se polomio nosač za kameru. Sreća, pa sam imao jedan rezervni, malo drugačijeg oblika, ali tako da će možda biti malo drugačiji ugao kamere nego u dolasku, ali šta da radim. Drugo nemam, alternativa je da ne snimam uopšte. Pa ću da ovih dana nabavim jedno 50 rezervnih nosača, da imam, da ih montiram, jer ovi pucaju. Šta ćeš, valjda često stavljam i skidam kameru i plastika ko plastika izdrži neko vrijeme i onda jednostavno polomi se. Ništa neočekivano. Još i ovo hladno vrijeme nije toliko elastična kao što bi inače trebalo da bude. Šta da se radi. Ali dobro, našli smo rješenje, to je bitno. I idemo nazad za Beograd. Vidjeli ste vožnju prethodnog petka koja se desila pre 10 minuta, tad je završena, do Smederevske tvrđave. Meni su se ruke zaledile ne toliko dok sam vozio. Nije sama vožnja bila problem. Šta bre ovi rade? Nije sama vožnja bila problem. Jesu mi se tu malo ohladile ruke, ali nije bilo ništa da ne mogu da izdržim. Ali tamo kod same tvrđave kad sam stao, skinuo rukavice da uzmem telefon da napravim 1-2 fotke i valjda od kiše i od vetra onako gole ruke, tu su mi se zaledile. Znači ja sam jedva uspeo da koristim telefon i jedva sam nakon toga uspeo da navučem ponovo rukavice. Znači bolele su me ruke koliko mi je bilo hladno. I onda sam svratio, pošto inako nisam ni doručkovao, svratio sam taman ovdje u pekaru u Smederevu da malo sednem na toplo 10 minuta i da pojedem nešto, da malo zagrejem ruke, da zamenim ovaj nosač za kameru. Nadam se da će da izdrži do Beograda. I to je to. Izlazimo polako iz Smedereva, idemo nazad za Beograd. Ponovo sam na navigaciji uključio onu varijantu da su mi ok autoputevi, ali ne i putarina. Tako da ja očekujem da ćemo se vjerovatno vratiti istim putem kojim smo i došli. Vidjet ćemo. 130 km sam prešao od sipanja goriva do Beograda. Imam, čekaj, ne vidim ni koliko imam, 52. Izdržat ćemo sa ovim rezervoarom. Nikakav dan za vožnju, mora se priznati. Baš je bezvezno vreme. Nije me niko terao da vozim danas. Ali eto, volim. Danas inače 23. 23. valjda oktobar. Decembar. Kolege iz Švajcarske su na odmorima. Nema nikoga. Nemamo nikakve sastanke ujutru. Tako da ja mogu malo kasnije da dođem na posao nego inače. Naravno, popodne ću i uveče ću sve to da nadoknadim. Odradit ću sve što ima, nemojte da se brinete. Samo eto, malo sam pomerio svoje radno vrijeme, 1 sat vremena. Dok mogu. Kad ne bude mogao, šta da se radi? Vraćamo se na stari režim. Ali evo sad već dok može, rekao ajde iskoristim još ovih par slobodnih dana, odnosno slobodnih jutara, pa da napravimo neke malo duže vožnje van Beograda. Da ne bude svakog dana samo posao kuća i kuća posao, i ako odem do Zemuna da mi to bude wow, uspjeh. Napuštamo Dunav, bar na kratko. Samo moram da provjerim nešto. Ne vjerujem ovom mikrofonu više i ovim kablovima i ovoj kameri.
Samo sekund, da vidim da li snima. Test, ok, radi. Znači, ne mogu da skinem kameru, zato što će da mi ode ovaj kablić od mikrofona da se otkači i onda moram da provjerim dok je zakačena za kacigu, da provjerim da li mi radi mikrofon i da li se na onom indikatoru vidi da nešto igra kada ja govorim. Pa sam onda morao da skinem telefon, da uključim prednju kameru, da stavim kameru ovdje iza, to jest da stavim telefon iza ove GoPro kamere, da bih u retrovizoru na telefonu video snimak zadnjeg displeja na GoPro-u, da vidim kada govorim nešto da li se to registruje i da li mi radi mikrofon. Jednostavno. Sad kad smo to završili, idemo dalje. Čekaj da vidim kakav mi je objektiv. Super je. Joj, komplikacije. Nije lako biti YouTuber. Ali je zanimljivo. Ali da nije lako, nije. Znači, toliko cimanja oko snimanja, oko montiranja. Još sam sad izbacio onu Insta360 kameru da malo smanjim sebi posao oko montaže i oko svega toga. Mogu da zamislim samo šta rade ljudi koji imaju 3-4 kamere koje odjednom snimaju, koji imaju dronove. Znači to ne, otprilike za 20 minuta snimka morao bih da potrošim 5-6 sati u vožnji i u snimanju i još toliko u editovanju. Mislim dobro zbog toga ti ljudi imaju 3 miliona subscribera, ja imam 3000, mada nikad se nisam trudio iskreno. Nikad mi cilj snimanja nije bio da imam milijone subscribera, da imam milione pregleda, da zarađujem nešto, neke sad ne znam ja koje pare od YouTube-a. Ne, od kad sam počeo da snimam, to sad najozbiljnije kažem, bez ikakvog foliranja, bez ikakvog laganja. Od kad sam počeo sa YouTube kanalom i od kad sam počeo da snimam, još ono sa Mustangom pre 1.5 dana, ops, kamera, zaboravih. Jedini cilj mi je bio da pravim snimke kakve bih ja voleo da gledam. Znači sve ono što nisam našao na YouTube-u pre nego što sam položio za skuter, a tražio sam neke snimke, nisam ih našao i onda mi je motiv bio, ok, ajde da ja sad napravim nešto što do sad nije bilo tu, što do sad ja bar nisam uspevao da nađem i kao što rekoh, što bih ja voleo da gledam. Znači da ja mogu da sednem, da pustim svoj video na YouTube-u i da ga gledam 20-30 minuta. To mi je bio cilj i to sam uspeo, bar što se mene tiče. Meni je lepo dok ja gledam svoje snimke, a vi kako hoćete. Znači u početku šta je meni nedostajalo? Nedostajali su mi na YouTube-u snimci sa skuterima od 125 kubika, gdje se ljudi voze po Beogradu, jer je mene interesovalo pre polaganja, pre autoškole, pre kupovine skutera, kako izgleda voziti skuter od 125 kubika po Beogradu. Da li je to to? Da li je možda dovoljno 50 kubika? Da li je možda malo 125? Možda li mi je potrebno 200, 300, 500? To sam hteo da vidim, ali to nisam uspeo da nađem. Našao sam možda jedan klip koji je snimio čovjek koji inače vozi velike motore. Došao je u Beograd da završi nešto i prijatelji iz jednog salona su mu dali neku 125-icu da pozavršava po Beogradu šta ima. I onda sam kod njega video kako to izgleda. Ali to je to. Mislim da više nisam nijedan snimak, nijedan primjer takvog nekog snimka našao. I onda sam ja počeo to da snimam. Vožnja skuterom od 125 kubika po Beogradu, pa je to onda malo krenulo van Beograda. Onda se to proširilo, odnosno onda se to promenilo sa 125 na 300 kubika. Ili ajde 270. I tako, malo po malo, korak po korak.
napravih ovo što sam napravio. Nije mnogo, nemam ja sad bog zna kakve vožnje, ne idem po Srbiji, ajde, i ovo je Srbija, ali ne idem sad u neke celodnevne ili višednevne ture po Srbiji, ne idem po inostranstvu, jednostavno takva mi je situacija životna i vremenska, da to vremenski pre svega ne mogu da priuštim. Materijalno bih mogao, to nije problem. Što se tiče i goriva i opreme za snimanje, tu bih se naravno snašao, ali što se tiče vremena, to malo teže. Ali ajde, i ovako neka vožnja kada upadne, ja sam zadovoljan. Ja se povremeno trudim da brišem ovaj objektiv od kamere. Ako nekad zaboravim malo duže pa se nakupe kapi kiše pa ne vidite baš najbolje, ne zamerite. Baš je ružno vreme i mokar je put i moram da se malo i na vožnju fokusiram, ne mogu samo na snimanje. Evo, sad smo na ovom delu puta koji je najlepši od Smedereva do Beograda ili od Beograda do Smedereva, ali nažalost vreme je takvo kakvo je i put je takav kakav je, mokar. Ali dobro, vozimo 80, to je skroz u redu. Ne bih mnogo brže od toga vozio ni da je suvo. Ja se samo nadam da će kamera izdržati, jer kažu da ovaj Media Mod koji ja koristim nije baš predviđen za kišu i za vlagu. Sad, snimao sam ja i ranije po kiši, nije bilo nekih problema, ali opet nikad ne znam. To je prva stvar, a druga stvar je što sam trenutno dva kabla priključio na taj Media Mod, jedan za napajanje, drugi za mikrofon, tako da praktično imam dve slabe tačke, dva mjesta gdje voda može lako da nađe svoj put, da uđe unutra i da napravi haos. Pa kako bude, bude. Ako izdrži do kraja vožnje, super. Ako ne izdrži, nadam se da ćete bar neki deo vidjeti, pa ponovit ćemo snimanje neki drugi put kada bude malo lepše vreme. Koliko bi odavde bila lepa slika i pogled na Dunav, samo da je malo bolje vreme. Ne sviđa mi se što mi je telefon sad na kiši, ali bitan mi je samo dok jer ne znam kuda će da me vodi navigacija, da li idem istim onim putem kojim sam dolazio i u prethodnoj vožnji. Ako idem, onda će mi trebati da me malo provede kroz te ulice, jer nisam siguran da bih uspeo tačno da se setim puta ovako samo iz glave. Pa eto, bar dok ne izađem na autoput, onda mogu i da ga sklonim odavde da ne kisne više. Dobro, došli u Grocku. Da, evo i telefon je pobrljaviji od kiše. Valjda ovaj touchscreen misli da ga ja diram. Sad ćemo da to probamo da... Ne može. Ajde, dok nema nikoga iza mene. Inako je crveno. Da vidimo kameru. Kamera snima, a ja nisam vezao kacigu. Da li sam ja normalan čovjek? Sreće, pa nikog nije bilo iza. Redovno mi se to dešava, pogotovo kada imam kameru i kada ove kablove vezujem i ja osjetim tu nešto oko vrata da mi visi, neke žice, i valjda mozak to shvati kao da je kaciga vezana, jer osjećam da mi se tu nešto nalazi. I redovno zaboravljam, mislim nije redovno, ali mi se mnogo češće nego što bih ja to voleo dešava da ne vežem kacigu. A nama zeleno?
A nama zeleno? Hvala. Da idemo levo i da vjerovatno ćemo da idemo istim onim putem koliko mi deluje. Sad možda bih mogao i bez navigacije, možda bih samo ukapirao koji je glavni put i samo njega treba da pratim. Ali ajde. Šta je sad? Ne znam, telefon je pobrljavio definitivno. Kakav bre report? Neću da dodajem nikakav report. Ne. Kapne mu neka kap, zadrži se gdje ne treba na ekranu i on odradi nešto što apsolutno ne treba da odradi. Stop. Evo, sad mi isključi navigaciju, super. Sjajno. Ništa, idem bez navigacije pa kako bude. Otprilike znam kuda sam došao, pratit ću ovo što liči na glavni put. Znam da je bilo ovih ležećih policajaca u dolasku, pa ako negdje baš pomislim da sam zalutao i da sam skrenuo sa puta, onda ću da stanem da uključim navigaciju opet. Šta da se radi? To je taj put, definitivno. Sad bolje je ići po ovom starom delu asfalta nego po novom, manje trese. Ne sviđa mi se što vozim u samu ivicu puta, ali mnogo je prijatnije nego da trucka non stop. Problem na ovim nepoznatim putevima, pogotovo kad padne kiša, ne znam da li negdje ima neka veća rupa koja se u međuvremenu napunila vodom, pa onda deluje kao da je to ravan put, a onda naletim na nju i shvatim bolnu istinu. Blato na putu plus kiša, idealna kombinacija, plus 2 točka. I da sam u kolima bilo bi zeznuto, a kamoli ovako. Uje. Ja mislim da sam i dalje na pravom putu. Ima dosta saobraćaja. Ima i ležećih policajaca. Sad beše. Idemo ovamo, tamo, jako se dobro sjećam da putokaz za Vrčin. Dobro je, sjećam se ovog dela. Briši objektiv, briši vizir, briši objektiv, briši vizir. I tako na svaka 2 minuta. Šta ćemo? Htio sam da se vozim, znao sam da će da pada kiša. Eto mi sad. Nisam vjerovao da ću ikad ovo reći, ali jedva čekam da izađem na autoput. Vidite i sami da mnogo pažljivije vozim nego inače, mnogo sporije u prevodu. Osjetio sam u jednoj krivini pre možda 10-ak minuta kao da mi je malo proklizao zadnji točak. I nije to prvi put da mi se dešava na ovom skuteru i sa ovim gumama City Grip 2. Možda je jednostavno malo lošija serija guma koja mi je ovaj put zapala, to mi se sa Mustangom nikad nije desilo. Možda ima i do toga što je Mustang imao 120 kg, ovaj ima skoro 200. Ne znam, ali vidim da me ne drži baš kako bi trebalo da me drži. I onda jednostavno neću da se zezam, ne znači mi ništa da uđem u krivinu 10 km/h brže i da dobijem 1 sekundu vremena, a da dovedem sebe u problem.
a vidim da ima i blata na putu malo pa neko mjesto gdje je neko izneo blato sa nekog sporednog puta ili neko koji je bio parkiran ovdje pored, a to u kombinaciji sa ovom kišom uopšte nije zgodna stvar. Ladno. Evo ih Janković i njih se sjećam iz dolaska, tako da sam i dalje na pravom putu. 8:49, dosta sam vremena potrošio, dugo sam ostao. A dok sam jeo, dok sam sredio kameru, dok sam se ponovo namontirao i krenuo, dok sam izašao iz Smedereva, da, malo više vremena nego što je bilo planirano, ali šta da radim. Ja se nadam da ću za nekih sat vremena uspjeti da stignem do firme. Bilo bi to već tad vreme. Neću naravno sada jurim i da žurim, time neću ništa dobiti, bar ništa pozitivno, ali eto, neplanirano se zadržah i šta da radim. Ja se iskreno nadam da će negdje biti putokaz za autoput, ovoga se sjećam što izdaje lokal, ovdje je isto neka okićena kuća bila, da evo ga putokaz, Beograd levo, Beograd levo. Trebalo je samo da stanem, kasno, ništa. Htio sam da stanem da sklonim telefon u džep, da mi ne kisne više ovdje, nema veze. Evo nas na autoputu. 8:51. Pojma nemam koliko imam do posla, ni kilometara, ni minuta, ni kolika će biti gužva, ali kako bude, bude. Neću mnogo da jurim, neću baš da vozim 130 ako ne bude morao. Vidjet ću da se držim ovako nekoga ko vozi malo sporije i da idem iza njega. I zbog vremena ovakvog kakvo je i zbog toga što opet malo počinjem da osjećam po šakama hladnoću. A velika brzina samo može da mi pogorša situaciju. Sad ja stvarno ne znam koliko će dugo objektiv uspjeti da ostane čist zbog ovih ispred mene što prskaju, zbog kiše, zbog svega. Nadam se da će vetar malo sklanjati tu vodu, a ja ću se truditi više manje redovno da brišem, da i vi možete da vidite nešto, mada nije kao da ima šta da se vidi. Bitna stvar, toplo mi je po nogama, kako po stopalima, ove cipele su prilično dobre, tako i po ostatku nogu, jer imam 3 sloja koja sam obukao i to je, ja bih rekao, bilo taman za ovakvo vreme. Ajde. Da mi se malo promeni auto koji mi je u kadru, zato sam ga pustio. Tranzit levo, Beograd desno, mi idemo na tranzit. Idemo obilaznicom, ne pada mi na pamet da ulećem u onu gužvu u gradu, pogotovo po ovakvom vremenu kada svi u Beogradu zaborave da voze. Idem normalnim autoputem, pa makar vozio i 60 na sat. Bolje mi je nego da vozim 10 na sat preko Gazele i do Gazele, što je još gore. Mada već je 9 sati, tako da ko zna, možda i nije tolika gužva, možda su se već rasklonili i raščistili, ali da ne rizikujem. Idem prema Budimpešti i Zagrebu i šta još piše, Beču. Ovaj se zbunio malo. Šta da vam kažem ljudi, divno vreme za vožnju. ...3,7 stepeni. Prelepo. U Smederevu je bilo 5 kad sam krenuo. Ako odlučim ponovo da ovako nešto radim, mislim da ću da
obučem i onu kišnu jaknu ispod ove. Ne zbog kiše, već zbog još jednog sloja ispod, zbog toplote. Ja osjećam vodu u rukavicama. Toliko su se natopile i probila je voda kroz ovu kožu. Tako da će ruke da mi otpadnu u jednom trenutku. Ovdje još imamo i bočni vetar na mostu. Prelepo vrijeme, prelepi uslovi. Meni ostaje samo da se smejem. Ali dobro, uskoro stižemo. Ne mogu da kažem da je najgori deo prošao, jer najgori deo je ovaj kada vozim 100-120 na 3 stepena, mokar. Jakna izdržava još uvek, mislim da ništa nije od vode prošlo kroz nju. Pantalone ove kišne su ok, cipele isto rade svoj posao kako treba. Ja ću malo sad iz ovog kamiona samo da malo usporim i da se bukvalno da se ugrejem na 90 na sat. Sad moguće da kamion baca dosta ovih kapljica na kameru, što baš i nije idealno za snimak. Ali ajde, izdržite 2-3 minuta pa ću posle da obrišem objektiv. Dobra stvar vožnje iza ovakvog kamiona je što uđem u ovaj vakuum koji on napravi iza sebe. Jedva da držim gas, a vozim 100. I za potrošnju ovo je spas. Neće mi ni ovako biti prevelika potrošnja, više manje je bio sve otvoren put. Ali mislim da ovo baš onako dodatno pomaže. Sad sam se već malo udaljio od njega, pa tačno sam na onoj tački gdje se lomi vazduh i počinje da me mnogo baca levo desno. Malo povremeno i dudne neki vetar sa boka. Vi ćete ovaj snimak, čini mi se, gledati negdje polovinom januara. Do tad već imam nekoliko prethodnih koji čekaju u redu da se objave. Svakog petka po jedan. Danas je 23. decembar ili 24. više ne znam i ja. Tako da ću se ja do trenutka emitovanja snimka valjda zagrejati i osušiti. Dobra stvar odlaska na posao je što na poslu ima tople vode na česmi. Mislim da ću prati ruke 15 minuta dok ih ne ugrejem. Evo kako stegnem prste, osjećam da se cedi voda iz ove postave od rukavica. Tako da ću kako ću njih da osušim pojma nemam. Kad budem krenuo kući, stavit ću one letnje rukavice, tu su mi u sedištu. Bolje to nego da mi budu opet mokre ruke i hladne. Valjda vidite nešto. Malo da ubrzamo ipak, da izobilazimo ove kamione u desnoj traci. Nadam se da nešto vidite, jer stvarno sad ne mogu da brišem objektiv. Previše stvari na koje moram da obraćam pažnju oko mene. Ako ne vidite ništa, evo da vam kažem, nalazim se u levoj traci autoputa, vozim 104 na sat, pretičemo neke kamione i prešli smo upravo Ostružnički most preko Save i ja se vraćam polako u desnu traku, pa polako za ovim kamionom od malo pre idemo dalje. Sad već mogu da obrišem objektiv. Malo je opuštenija situacija nego malo pre. A inače na viziru od kacige vidim da je blatnjava ova voda koju baca. Tako da mogu da zamislim samo na što kamera liči.
Ali dobro, evo, uskoro ćemo da se isključimo. Nećemo više voziti iza kamiona. Pa će biti malo bolje. Petlja Surčin-Jug, 1,5 km i tu se isključujemo sa ove obilaznice. Pa idemo prema Novom Beogradu. Nadam se da i dalje nešto vidite, nadam se da kamera i dalje snima, da nije pregorela, da ova kiša nije ušla u nju unutra. Kamion će, pretpostavljam, da ide desno. A mi ćemo pravo. Bravo, bravo. Zivo koliko su blata izneli ovi i šta je ovdje napravljeno. Strašno. Ja bih polako u desnu traku, da nema nikoga. Sad ćemo prođemo kroz jedan blatnjavi oblak koji ovaj kamion ostavlja za sobom. Neki bočni vetar koji mi nije malo ne olakšava vožnju. A ova kamera je nešto što pravi dodatni otpor. Odnosno, pa da, dodatni vazdušni otpor mi stvara. I osjećam kad dune bočni vetar kako mi okreće kacigu u levo. Valjda udara u kameru i onda ona vuče sve to. Joj, koja tišina. Telefon, da li je i dalje čitav, pojma nemam. Ovo mi se malo i odvrn. Malo mi je popustila ovaj nosač za telefon se malo odšrafio, olabavio, morat ću to da zategnem. Možemo. Stigo smo u Beograd. Meni će trebati bukvalno 2 dana da se odledim i da se malo povratim od ovoga. Šake su mi najgore. Kamera i dalje snima koliko ja vidim. Nadam se da mi se nije ništa izvuklo iz nje, nikakav kablić, mikrofon, napajanje. Ajde, pali. Zaledih se ovdje. I evo nas u ulici Jurija Gagarina na Novom Beogradu na nekih 5 do 10 minuta od firme. Dobra stvar je što sam stigao u, evo koliko je, 9:25, tako da nema ni gužve, svi su već otišli na posao. Eto ljudi, morao sam ovu vožnju do Smedereva i nazad da odradim. Kao što rekoh, da se iskupim zato što niste gledali onaj povratak od Lajkovca, od OMV-a do Beograda zbog problema sa kamerom. Ja se sad iskreno nadam da je sve ovo ispalo kako treba. Ček, ne idem ovdje levo. I da ću ova 2 snimka, Beograd-Smederevo i Smederevo-Beograd, imati u ispravnom obliku i da ćete vi imati šta da gledate i slušate. Ja sam se toliko nakupio hladnoće da ne mogu da vam opišem. Ukočio sam se, utrnule su mi ruke, bukvalno malo pred sam hteo da ovaj držač za telefon zategnem i nisam mogao koliko me je ruka bolela, tako da sam se baš onako lepo sredio. Ali dobro, sve za snimak, jel da? Samo da vidimo šta je ovdje problem sad. Aha, ovo je popustilo. Mislim, nije ni čudo. Toplo, hladno.
Nadam se da je telefon i dalje čitav. Dobro, djeluje kao da radi. Joj, jedva čekam da uđem u garažu, da zagrejem ruke na uspuh, pa onda polako na posao. Ajmo zeleno. Posljednjih 100 metara, možemo mi to. Narode, prva naredna investicija, nove rukavice. Pričao sam jučer sa prijateljem koji isto vozi malo ozbiljnije motore, isto vozi cijele godine. Sad on ima i one štitnike ispred ruku, ima i grejače na ručicama, tako da je njemu malo lakša situacija nego meni, ali svejedno. On mi je isto preporučio neke Modeka rukavice, sad i ovo je Modeka, ovo što ja imam, ali očigledno Modeka ima različite nivoje kvaliteta za različite proizvode. Kaže, dobre su rukavice, mada kaže koštaju 10-11 hiljada. Ako druže, veruj mi, apsolutno mi, dobro, ovo proklizavanje mi se nije svidjelo uopšte. Ali da, na ovom putu i još je mokro, još sam ga ja malo nagnuo. Čekaj malo sad ovdje na ovom hrapavom da osušim gume koliko mogu. Kaže, 10-11 hiljada koštaju rukavice, rekao, veruj mi, ništa mi nije skupo. S obzirom na to da cijele godine vozim i da mi ruke trebaju za posao koji obavljam i od koga živim, mislim da uopšte nije problem platiti 11.000. To je to, neko je stigao već. Očigledno nisam jedini ludak koji je danas došao motorom. To je to, narode. Nadam se da ste uživali, ja sam se zaledio. 9.32, 210 km, nemam pojma koliko je bilo jutros kad sam krenuo. Vidjet ćete na snimku, idem da se grejem pa da radim. Vidimo se mi, joj, ako budem uspio skinem rukavice, vidimo se mi sljedećeg petka. Ja ću se prvo grejati 1-2 dana pa ću onda nešto da snimam. A do tad pozdravljam vas i uživajte. Vidimo se. Ćao.